Maćeha je zemlja, Majko nebesna. I kao maćeha postupa s nama, kao na pastorčad gleda na nas, kao na tuđince iz daljine, kao na posvojčad, dok nas ne učini robovima svojim. Argatujemo joj dan i noć i zato nam isplaćuje nadnice zlehudom imovinom svojom, grehom, bolešću i smrću. Ko samo od njena hleba živi, taj ne zna za sitost, nego što više jede, sve veću glad osjeća, i što više igra po muzici njenoj, sve ga veća žalost spopada. Kao zver što padne u duboku jamu, pa kopa zemlju sve niže i dublje da se spase, i udaljujući se od spasenja misli da je spasenje blizu. Vaistinu, takvi su i sinovi čovečiji, što se mnogo trude oko zemlje i prema trudu svome cene blizinu spasenja. Našto vaše ronjenje u pepeo sve dublje i dublje, sinovi čovečiji, spasenje je vaše ostalo za leđima vašim. Kažete, još malo dublje da kopamo, pa ćemo izaći na svetlost. A ja vam kažem, još malo dublje u zemlju i bit ćete dalje od svetlosti. Kažete još, samo sutra i preko sutra da svršimo neke poslove i carstvo dobre bit će sagrađeno, a ja vam kažem, sve vaše građevine od zemlje srušit će vam se na glavu i vaše sutra i preko sutra bit će opet samo bolno dizanje glave ispod ruševina. Oci vaši govoraše istu utehu sami sebi i pomreše u ruševinama i u nedovršenim opravkama. Lestvice vam trebaju i ništa drugo do lestvice, da se penjete iz rupe u koju ste zapali, da bežite iz hladnog zagrljaja maćehe. Devojka je lestvica, ona pali nebesnu sveću u vašoj tami i pokazuje put. Ona je vidovita i zna ono što ste vi zaboravili. Zavađena sa zemljom, ona je sprijateljena s nebom. Obnažena od tame, ona je obučena u svetlost. Kroz nju nebo gleda u vas. Kroz nju vi možete vidjeti nebo. Ona je oprezna prema vašim savjetima, pravoća je u njenom umu, nebesna mudrost u njenoj utrobi, svešteni plamen u srcu njenom. Iz nje izlazi lekar i lek. Od njenih bedera ustaje putovođ i put. Ona nije maćeha, no majka. I ne obećava sinu svome više nego što može dati. Njeno davanje, njeno i obećanje, dok je maćehino davanje u obećanjima. Maćeha je zemlja, majko nebesna. I kao maćeha postupa s nama. Crnim velom sakrila je tebe od očiju naših, da te ne vidimo i da mislimo da si ti mrtva. Zato se pokoljenje za pokoljenjem pripija uz maćehu i celiva tvrdu ruku njenu. Blesni, majko, licem svojim, i maćeha će pobeći i robovi će postati sinovi